Iako ulica Nikole Tesle važi za jednu od elitnijih ulica u gradu, to se ne može reći i za njen kolovoz, kažu stanari ove ulice. Pretpostavke su, kako kažu, da popravka iziskuje velika sredstva, ali dodaju da je sada već pitanje dokle će svaka vlast samo krpiti rupe u ovoj ulici. Ja u toj kući stanem. Žalim se 15 godina. Svi su obećavali. Ali ne znam zašto. Ali imam ulice koje su i gore. Inače, krajnje sam nezadovoljan. Šta je najveći problem? Jesu rupe ili to što se zapuši sve kad pada kiša? Pa jedno i drugo, rekao bih. Ulica je od mesta gde isto do onog ugla. Kad pada i ole jače kiša, ona je neprolazna. Pa kao što vidite, lepi su reljefi. Takav je u zadnjih 10, 15, 20, 30, ne znam koliko godina. Ja se ne sjećam da je ovdje neko nešto krpio i uradio. Malo tako, morate biti oprezni. I ako imate bicikli, ima biti dobre opruge ili nešto što vam pomaže. Ali eto, kao što možete vidjeti. Ne moram ništa reći. Ovo, prodao sam kolo zbog ovoga. Jako loše. Nije loše, nego sam ulubio sve živo što mogao sam ulubio. Koliko dugo to nije rađeno? Da se samo krpe rupe ili šta? Pa ja sam ovdje od 2002. godine i ovo je zakrpa na zakrpi. Ništa drugo. Da je ovdje sad pre nedelju dana bunar bio. Znači, ne daj Bože da neko ovdje vozi kola. Ništa. Kad padne kiša? Dobre. Znači, treba ulica... To je bilo u 15-godišnjem planu da se ulica podigne za 20 cm, jer od Jodne banje pa do Uroša Predića, do ove ulice, je voda otprilike 20 cm. Očajno, ništa više nemam reći. Ovo sam 40 godina, ova se ne popravila, samo se krpare, rupa na rupi, poplava tamo jezero, jedno sam bila zaglavljena u vodi, nisam mogla da prođem, tako da. Poplave koje svaka kiša donese su nepodnošljive, šahte ne mogu da prime svu vodu i situacija je bezizlazna, istakli su stanari. Te bi, kako u šali kažu, umjesto automobila bilo bolje da su kupili čamce.